Ćao, Ben. Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. Da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. Da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to. Flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog žele mede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? Ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? Ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svoje žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Joj, kako kiselo. Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool. Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Tortu, a vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila.
Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? A mešam. O, jau. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. O, moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek-delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. A, moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. A jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandynu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Vaš sljedeći zadatak je slatkiši na štapiću. A ja ništa ne razumem, ali pokušat ću. A gdje je moja korpa sa voćem? A dakle, treba iseći ananas, bananu i sve ostalo. Dobro je što imam uređaj s kojim mogu napraviti cvjetići. Sada to sve stavljam na štapić. I onda ubacujem u saksiju. Ali umjesto zemlje ću koristiti sveže jagode i borovnicu. Da, tako je. A moje cveće je spremno. Preslatko. Jao, dragi, šta ti je? Šta je, bako? Jao, jesu već svi počeli? Ja imam samo lizalicu. Dobro, sad ću je obrisati i bit će kao nova. Izgleda loše. Treba smisliti još nešto. Mogu poslužiti malu sa mojim kolačima, bombonama i marshmallowom. Super. Ali nešto nedostaje. Točno! Imao sam žvaku, kako sam mogao da zaboravim na nju. Ona je najlepša. Nedostaje samo čokoladnog sirupa. Kako lijep! Mala će biti oduševljena. Ćao, bako. Da, malo sam se zaneo. Dakle, sipat ću malo sirupa i to je to, ja sam završio. Da li je to sve za šta ste sposobni?
Treba uvek počinjati od mesa. Tako da ću prvo ispržiti pljeskavice. O da, kakav miris. Pljeskavice su spremne. Dakle, vreme je da sastavim hamburger. O da, perfekto. Ja sam majstor za hamburgere. Ali to nije sve. Poslednji dodir. Fontana sa sirnim sosom. S njim ću politi sve svoje burgere. O da, to će biti predivno. Prijatno, mala. Poklon brata izgleda baš ružno. Ne želim da probam to. Je li to salveta? Uj. Dobro, marshmallow ću probati. Marshmallow u čokoladi volim. Sviđa mi se. Njam, njam, njam. Gledajte, sad ću naduvati balon za vas. Cool! Oho! To je fontana? Čekajte, ali unutra nije čokolada. Sad ću da probam. To je moj omiljeni sirni sos. Super! Rado ću politi burgere sa njim. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Oho, kako lepe cvetiće je baka napravila. Rado ću ih pojesti. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, pobedila je baka. Čestitam. Hvala, draga. Srećan rođendan. Ćao svima. Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno, a zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O da, odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da, bako vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O da, lepota.
Prijatno, mala. Wow, koliko slatkiša! Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. A sada želim kokice. Možete početi da spremate? Savršeno, Jelo. Prvo ću napraviti kokice. Stavljam kukuruzu foliju. Zatim Skittles i marshmallow. Da, tako je. A sada uvršćem sve to. Odlično. Može se staviti u rernu. Bacam. Hvatam. Tu. Stavljam u rernu. Tako je. Treba malo sačekati i kokice će se vratiti kod mene. Pazite! Uhvatio sam. Šefe, morate da pazite. Sve u redu. Kokice su kod mene. Otvaram. Wow, da. To je baš ono što sam hteo. Kokice su spremne. Svaka mi čast. Ja znam šta želi moja unuka Lindsay. Dakle, stavljam kokice u tiganj sa uljem i dodajem šećer. A sada mešam sve to. Tako je. Čekam dok se sve spremi. Kakav miris. Pokriću poklopcem da nijedna kokica ne pobegne. Napravila sam savršene slatke kokice. Divno. Loja, šta si ti smislila? Bako, ja imam drugu ideju. Stavit ću zrna u aparat za vafle. A sada prelivam sve nutelom i zatvaram. Da, tako je. Ostalo malo sačekati. Pogledajte, napravila sam vafle sa kokicama. Sestro, probaj. Kako lepo. Što? Je li to vaflo? Zanimljivo. A nikad nisam jela vafle sa kokicama. To je prelepo. A šta sada da probam? Da, probat ću ove klasične kokice. Trebalo bi da su ukusne. Jesu. Svaka čast. A šta su ovdje spremili za mene? Šokirana sam. Kako se lepo razvlače kokice. Wow, pa to je marshmallow. Predobro. Oduševljena sam. Šef je sigurno pobedio. Napravio je najbolje kokice. Da, pobeda je moja. Zaslužio sam je. A sada želim kokice. Možete početi. Aha, jasno. Počinjem da spremam. Sipat ću sva zrna u tiganj. Tako je. Odlično. Tako će se sve razleteti. Moram staviti poklopac. Da, tako je bolje. Sad ću uzeti Snickers. Želim da napravim čokoladne kokice. Treba iseći Snickers na male komade i staviti sve kod kokica. A verujte mi, bit će ukusno. Promešat ću sve. I to je to. Pogledajte kakva lepota. Moje kokice su skoro spremne. Ostalo je sve sipati u kantu. O, da. I ja bih to rado pojela. Dakle, kanta je puna. Stavit ću 2 čokoladice Snickers kao ukras. Lindsay će biti oduševljena. Etane, ne gledaj u moje kokice. Kreni da kuvaš. Da, upravo si, Mary.
Dakle, ja ću napraviti roze kokice. Prvo ću preliti zrna nutelom. Roze naravno. Uvrćem sve u foliju i ostalo samo ugrijati to sve. Brenner će mi pomoći. O, da. Nekoliko sekundi i to je to. Da vidimo da li sam uspeo da ih obojem u roze. Da, kokice su roze, cool. Probat ću. O, prelepo. Sada stavljam kokice na štapiće. Napravit ću za Lindsay buket od kokica. Pogledajte, baš slatko je ispalo. Lindsay će biti oduševljena. Mabel. Oho. Da, donela sam aparat za kokice. U njemu je najlakše spremiti kokice. Moram ubaciti zrna unutra. Da, toliko će biti dovoljno. I dodat ću žvaku u prahu unutra. Taj prah se pretvara u žvaku u stima. O, cool. Pogledajte. Zabavno. Ali tog nije dovoljno. Treba mi mnogo više praha. O, da. Dakle, dodajem sve kod zrna. A zatim uključujem aparat. Opa, radi. Da, kokice su stvarno plave. Ostalo je samo napuniti kantu i to je to. O da, kako je lepo ispalo. Jedva čekam da Lindsay proba to. Baš sam se trudila. Oho, buket od kokica. Oduševljena sam. To je baš slatko. Probat ću. Veoma ukusno. Hvala, Ethane. Dakle, a šta je ovdje? Opa, plave kokice. Cool. A nikad nisam jela takve. Sviđa mi se ukus. A sad ću probati čokoladne kokice. Obožavam čokoladu. A ne mogu da verujem koliko je to ukusno. A dakle, ko je pobednik? Dajte mi da razmislim. Da, a buket mi se najviše dopao. Tu, ja sam najbolji. Devojke, ne brinite.